Imamo još jednu temu gde su opet možda u pitanju ljudske nepravde, a to je problem siromaštva i bogatstva s jedne strane i s druge. I šta je tu normalno? Evo, ti si Danijele to tu lepu temu ovako želeo da mi prodiskutujemo. Pa, po mome mišljenju, Biblija puno govori o čovekovom stilu života, tako da vrlo često mi zaboravljamo. Mi zapamtimo neke ključne reči, a to ispadne ne baš onako kako je Bog zamislio u svojoj reči. E, sada ću ja da dam odgovor otprilike što bi bilo ko se bavi etikom može da dođe do tih istih zaključaka. Prvo pitanje je da li je siromaštvo preporučljivo? Po mome mišljenju, ne smemo zaboraviti da je Bog izdašan, on je darežljiv, on je spreman da učini sve što je bilo potrebno. Naprimer, ono što znamo iz Biblije, da kad je Bog stvorio čoveka, on ga nije stavio u na neko imanje 10 metara sa 10 metara. Dakle, nije ga stavio na nešto minimalno. A jer nam se kaže da je tamo bilo jako puno drveća. Onda znamo isto tako da je bilo četiri reka. Dakle, mogli bismo da kažemo, pa dovoljno je pa mi jedna rečica da bude da teče tamo. Ali on je napravio sve u izobilju, jer je Bog izobilja. Bog ima sve. Bog ima čitav svemir. On je neograničen, svemir je neograničen. I on čoveku nije stvorio samo jedno voće ili jedno povrće za njegovo dobro, nego mu je dao sve u izobilju. I sada kada možemo zamisliti koliko mi imamo raznih voća i povrća, najverovatnije da, kako da kažemo, makar jedna ili dve biljke vezane za svako od njih su bile tamo. Obično se postavlja pitanje šta je bilo van Edenskog vrta. To niko ne zna. To je dakle nešto što Bog je smatrao da nije potrebno za naše razmišljanje. Ali otprilike oni koji diskutuju kažu da je očigledno bilo moguće čoveku, evo ja sad gledam ovde, ja se čudim kada posmatram biljke na Bliskom istoku. Vi stavite jedan list, samo jedan list, kako mi to zovemo, kaktusa. I kaktus se razmnoži. Dakle, ta što mi kažemo aloje vera, ima ih toliko različitih vrsta. Vi uzmete samo jedan list, stavite u zemlju i stvori se još jedan kaktus. I taj kaktus se posle pretvori u drvo. I tako dalje. Dakle, Bog je učinio da vi možete od jedne biljke koje volite da uzmete pelce i da razmnožite i da napravite ne jedan edemski vrt, nego da čitava zemlja bude edemski vrt. Jer znamo da čitava zemlja nije bila edemski vrt zbog toga što je očigledno iz Biblije da se kaže gde je tačno bio edemski vrt. I govori se o geografskom položaju između tih četiri reka, ajde kažemo negde. Dakle, Tigar, Eufrat i tako dalje. Nije to bitno samo po sebi. Dakle, u neku ruku Bog je stvorio izobilje. Bog nije stvorio čovjeka da se muči. Problem je, kao što je to Vanja dobro spomenula, postoji u čovjeku koji je sagrešio želja da zadovolji sebe, da bude egocentričan. I u tom pogledu onda on jednostavno čini da sve više zadrži za sebe, a sve manje i manje da podeli sa drugim. U takvoj situaciji, gde je vrlo jednostavno da se čovek više poveže sa materijalnim svetom, normalno je da postoji pravilo i koje je spomenuto i u Starom zavetu i u Novom zavetu, a to je da čovek koji je vezan za bogatstvo ima jako teško mogućnost da raste i napreduje. Dakle, ako vi želite da dođete u carstvo Božje,
vam je potrebno da budete odvojeni od bogatstva. Da se ne vežete za ovaj prolazni svet. Kao što reče jedan čovek koji je došao u Ženevu na početku rata, negde 90. godina, on je rekao, pa ako nemamo lepa kola, ako nemamo lepu kuću, ako nemamo lepe žene, ako nemamo dobru hranu, pečenje i tako dalje, čemu svrha života? Ja kažem, pa nije sve u tome, ali prema njegovom gledanju na stvari, jedino zašto postojimo da bude nešto izuzetno što će očarati naše oči, uši, čulo ukusa i tako dalje i tako dalje. Ali to nije sve. Postoji nešto što je mnogo više, što je vezano za duhovne vrednosti. Mi nismo samo osobe koje zadovoljavaju njihove želje. Mi smo više od želja. Mi smo stvoreni po Božjem obličju. Dakle, Bog je u početku stvorio čoveka i stavio ga u vrt izobilja. To ne smemo zaboraviti. I kada Bog stvara, recimo kada čitate Psalam 23. Čaša je moja preopćena. Šta to znači preopćena? A to znači da Bog ne želi da nas drži onako strogo, da kažemo kalvinistički ili ne znam ja da kažemo, da jednostavno nema disciplina, stroga disciplina, i puno ljudi smatraju da je velika disciplina velika duhovnost. Ali od toga nema mnoge logike. Jer jednostavno znamo da je vezivanje srca prava religija, a ne disciplina. Kad se ti odvojiš od nečega, to ne znači da si nešto posebno postigao. To je dobro. Disciplina je neophodna. Isto su to pitanje postavili Isusu. Kako to da tvoji učenici ne poste, a svi učenici, i Jovanovi učenici, i farisejski učenici, oni poste, a tvoji učenici ne poste. A on njima objašnjava šta znači. Jer pravi post je provesti vremena sa svojim učiteljem. I onda će oni naučiti od učitelja šta znači biti dobar učenik. Kada to nauče, onda će im post biti koristan. E sada ja hoću to da kažem, da vrlo često mi imamo, neko je siromašan, on ima neku, kako da kažem, automatski bolji položaj od nekog drugog. Ja se radujem svima onima koji su gospodari samog sebe. A nikada čovjek ne može biti gospodar nad sobom ukoliko je zavisan od svojih želja. To je rekao i Jean-Jacques Rousseau. Kaže, najveći problem iz svih mojih godina istraživanja je da su naše želje veće nego sile koju mi imamo. I onda je rekao, rešenje je smanji želje, to je kao da si povećao silu. Dakle, ja hoću da kažem, vrlo je bitno da kristalizujemo stav koga imamo prema materijalnim dobrima, prema siromaštvu. Siromaštvo samo po sebi je jako korisno ukoliko ga posmatramo iz ispravne strane. Bilo je meni u mom životu vrlo teških situacija kada nisam imao gotovo ništa ni da jedem. Jer sam bio u krizi, finansijskoj krizi, ničega nije bilo. Ali Bogu hvala, iz toga sam izašao i naučio sam lekcije iz svih tih teških uslova. I to je jako dobro imati takav background. Ali samo po sebi siromaštvo nije dovoljna definicija za svetost i za religijsku veličinu. Većinom je, ako čitamo Bibliju, duhovno siromaštvo pravi stav. Jer duhovno siromaštvo to znači napredovati i fizički, i mentalno, i duhom. Dakle, kada se kaže blago siromaštvima duhom, onda to znači oni koji traže više, koji traže da budu bliže Bogu,
oni koji nisu zadovoljni sa onim što ih okružuje, to su gladni ljudi božanske prisutnosti. Zato mi možemo da kažemo, jeste, lepo je kada jedan siromašan čovek, od siromašnog čoveka možemo naučiti puno toga. Ali prava stvar nije siromaštvo samo po sebi, nego je prava stvar siromaštvo duhom, to jest želja da budemo svakog dana sve bliži sa njim. Jer ima jako puno ljudi koji su bogati materijalnim stvarima, a koji su siromašni. E, zato je jako neophodno za svakog od nas da budemo među onima koji će se obogatiti u Božjoj prisutnosti. Eto, to je za uvod. A za dalje možemo diskutovati. Pa evo, meni se sviđa taj tvoj uvod. Počeo si od raja i od tog obilja koje Bog daje i čovjekova moć da uživa u svemu tome. Jer to je ta dobrota. Sve je bilo dobro od vrta do čoveka i čak i Eve. E sada... I još samo da dodam, još samo da dodam, i Novi Jerusalim će da bude isto tako izobilje. Dakle, da. I početak je izobilje i kraj je izobilje. Meni se ta tema iz sociološke perspektive jako dopala jedno pre 20 godina i radila sam istraživanje odnos prema religiji i prema životu siromašnih, oni koji su negde u proseku i oni koji su bogati. I na temelju toga sam došla do zaključka, a ti ćeš sada da mi uopšte prokomentarišemo, da su duhovno najstabilniji oni koji nemaju ni previše ni premalo. Jer to nezadovoljstvo siromaštvom i možda neka vrsta neulaganja dovoljno u vlastiti život, to postane problema i oni koji imaju previše ne vode računa o tim duhovnim vrednostima, kako si kazao, pa ispadne najbolje biti u sredini, ne štrčati ni sa previše ni sa premalo, što se tiče našeg socijalnog okruženja sada. A ovo isto rad na sebi, to jest na tom duhovnom razvoju, biti nezadovoljan sobom, to jest stalno težiti ka vlastitom usavršavanju i radu na sebi, to je ta psihološko-duhovna dimenzija koja naravno ne zavisi od materijalnih sredstava. Eto, sad Željko, vidim da si ti... Pa interesantno je da je Bog u Svetom pismu dao neke propise da onemoguće neumereno nagomilavanje bogatstva i moći. Naime, to je propis i o tome da se zemlja svake 50. godine vraća prvobitnom vlasniku. To je takozvani jubilej. Dakle, ako je neko bio siromašan i prodao svoju zemlju, ta zemlja mu je trebalo da mu se vrati 50. godine, moglo da mu bude vraćena ta zemlja, ili je mogla da bude otkupljena od strane nekoga ko je njegov rođak, na primjer. Ko bi otkupio tako njegovu zemlju. I tako treba gledati čitav kontekst 3. Mojsijeva 25. poglavlje. Zašto su dobri ti propisi? Šta je Bog hteo da postigne njima? Mi znamo da velika zla proističu iz toga kada neko previše nagomilava bogatstvo, a kada neko ima zaista premalo ili zaista umire od gladi. Da moć bogatih nije bila ograničavana, ona bi stvarno bila, kako da kažem, toliko velika da bi kod siromašnih bi nastalo takvo nezadovoljstvo zbog njihove imućnije braće, i Bog je zaista to hteo da spreči sa tim propisima. Mi znamo da kada je neko u siromaštvu, to rađa s jedne strane i očajanje i bes prema onima koji imaju više, i to na neki način dovodi do demoralisanja jednog društva. To zaista do jednog lošeg stanja u društvu i u krajnjem slučaju vodi do zločina. Da bi to Bog sprečio i da bi se postigla socijalna ravnopravnost, Bog je uveo te propise da bi bilo nadoknađeno ono što je propušteno u socijalnom, političkom, ekonomskom životu nacije. Dakle, ta
takozvana oprosna godina, propisi oprosne godine, kada se zemlja vraćala prvobitnim vlasnicima, bilo je namenjeno da nauče ljude praktično i zakon uzajamne zavisnosti. Dakle, da li siromašni zavise od bogatih? Ili bogati zavise od siromašnih? Jedni i drugi zavise od jedni od drugih. To je zakon uzajamne zavisnosti. Zašto? Siromah ne zavisi od bogatog više nego što bogati zavisi od siromašnog. Zato što je Bog je dao praktično imućnijim ljudima sredstva, ali oni ne mogu bez verne sluge, bez verne službe, bez snage uma, kostiju, mišića, oni koji su siromašni, koji treba da radi. Da ne, ko će da im radi? Pa vi znate da čak i nekada u vreme velikih carstava, da veoma obrazovani, robovi su bili obrazovani ljudi. Oni su bili pedagozi, obučavali su, razumete, bili su učitelji. Znači, bila je čak i ti imućni ljudi su shvatali, čak i carevi, da im je bila potrebna služba nekih koji su na prvi pogled podređeni, ali koji imaju određene sposobnosti koje su njima potrebne. Svi zavise od svih. Nikoga ne treba podcenjivati. Ne treba podcenjivati ni bogate, ali ne treba podcenjivati ni siromašne. Taj zakon uzajamne zavisnosti je jedan vrlo bitan zakon. Takođe, Bog je rekao na jednom mestu neće biti bez siromaha u zemlji. Piše u Svetom pismu. Zašto je to tako? Zato što je Bog namenio da oni koji imaju više pomažu one koji imaju manje. Ako bismo to danas preneli, recimo, ajde onako neka moderno poređenje, države koje imaju više na svetskom planu trebale bi da pomažu države koje imaju manje, da im šalju stručnjake, da ih obučavaju kako na najbolji način da, na primjer, da obrađuju zemlju, kako da navodnjavaju i tako dalje, znači kako da im šalju stručnjake iz drugih oblasti, da im pomognu u svim mogućim sektorima, da se pomogne toj zemlji da se ona oporavi i da napreduje. Dakle, nisu tu imućni da bi izrabljivali one koji su manje imućni i obrnuto, oni koji nisu imućni ne treba da gaje tu želju za, kako da kažem, jer znamo da smo jednom smo pričali o tome da je srebroljublje koren svih zala. Da li siromašni mogu da budu srebroljubci? I takako. I siromašni i bogati. To je želja koja postoji u ljudskoj prirodi, u ljudskom srcu. I ako ta želja ne bude obuzdana, ne bude pobeđena, ona će jednako da se ispoljava i kod bogatih i siromašnih. Samo što siromašni nisu došli u poziciju da imaju, razumete? Tako da ona izreka, to smo mi jednom pominjali, daj nekome vlast pa ćeš videti kakav će biti. Ona može da važi, svaku slučaju ona i važi. Dakle, pokazuje se kad neko dobije određena sredstva, položaj, moć, pokazuje se kakva je osoba, šta će on da radi u toj poziciji. Dakle, mi moramo mnogo da se naučimo. Ja sam namerno naveo ove propise iz Svetog pisma da nas zaintrigira, možda će ovog nekog navesti da pročita 3. Mojsijevu 25. poglavlje. Tu su propisi ne samo o toj oprosnoj godini kad se zemlja vraćala vlasnicima, nego recimo pominje se da 6 godina treba zasevati njivu, 7. godine odmor, i to što 7. godine rodi treba da ostane do šljaku, siroti i, dakle, tim slojevima koji su bili slabije imovnog stanja, razumete? Znači, na taj način se pokazala briga za siromašne. Osim toga, postojao je desetak, više vrsta desetka, i jedan desetak svake 3. godine bio je za siromašne ljude. Jer vidite kako je Bog predvideo u Svetom pismu brigu za siromašnije slojeve društva. Mene to intrigira posebno, da kažem. Ovo bi zahtevalo da se više diskutuje, sad mi možda nemamo vremena, ali ja sam samo hteo da me zaintrigira, da se vidi u stvari kako Bog brine za siromašne. I te kako brine. Znači, na prvi pogled izgleda da Bog ne brine, nije tačno. Bog je predvideo tako da, Bog je sve predvideo, međutim problem je što se to ne sprovodi u praksi. Eto, to je koliko ja vidim tako. Da. Ova je tema jako dobra i Daniel je to lepo pokrenuo, pa predlažem da i sledećeg petka nastavimo sa ovom temom. A sad si me podsjetio koliko zavisi od religije i od verovanja kako će se u jednom društvu ljudi uopšte ponašati. Ja se sećam jedne reportaže iz Indije gde su prikazali jedan dvorac u kome živi jedna bogata žena iz Engleske, a oko nje beskućnici, oko tog dvorca i tog imanja, ljudi žive na maltene ono na ulici i niko se tu ne buni. Pored svih tih soba ogromnih u kojoj je ona sama. To je jedno. A drugo isto priča iz Indije,
Mi sada možemo govoriti i o fizičkoj lepoti kao nekoj vrsti imati sebe lepog. I postoji priča kako se udaju devojke u Indiji, da one koje su lepe za njih daju novac, a one koje nisu toliko lepe, onda taj novac koje su dobile lepe devojke, onda daju ovima koje nisu, da bi se i one udale sa tim mirazom, s tim novcem. I onda svi dođu na svoje. To je ovo što si ti kazao, da oni koji su bogati daju onima koji nemaju. A evo, to nije sad neka nepravda, jer svako je dobio to što je dobio u odnosu na sebe, na svoj izgled. A i još, Daniele, ti si prošli put kazao o tome da svako na ovom svetu ima pravo na svoje parče zemlje. To jest, koliko je važno to biti ukorenjen negde na nekoj teritoriji. Dobro, evo, ja bih prije nego samo, evo, samo bi se nadovezao, pošto je tema stvarno zanimljiva, pa mislim taj odnos siromašni bogati, da je to pitanje zajednice, odnosno kako se kreira ta zajednica, odnosno kako donosioci odluka kreiraju taj, odnosno koliko uopšte građani učestvuju u procesu donošenja odluka, tako da je to ipak više sociološki, da kažem, kontekst nego religijski, i taj odnos kad je u pitanju religija, odnosno Božje propovedanje, da je ipak vezano za taj neki lični odnos, odnosno da to opet nije stvar te, kako da kažem, neke materije u smislu ko ima više, ko ima manje, jer mislim da, gledajući neko svoje iskustvo, mislim da svi mi kroz život prolazimo, i da imamo i da nemamo. I sad pitanje je samo kako se nosimo sa time, ali lično mislim da ono što meni u čitavoj toj priči, da kažem, smeta, jeste što stvarno ponekad se čovjek toliko bori za to nešto malo. Za to nešto malo. Dok sa druge strane neko to multiplicira, i onda se stvarno postavi čovjek pitanje da li sam ja toliko nesposoban, a on je toliko sposoban. Ne zavidim stvarno ljudima koji je ok, znači svak ima svoje talente i tako dalje, ali negde prosto čovjek ne može da razume do čega je. Onda opet to čovjek mora shvatiti negde filozofski, da prosto ne bi poludeo i da ne bi bio isfrustriran, da jednostavno prihvati to da bi što lakše prevazišao te neke stvari, jer su ti neki materijalni resursi ipak potrebni da bi živeli, mislim. Tako da odvojio bi, znači, jedan deo koji je čista sociologija, zajednica, i drugo je taj kako se pojedinac nosi sa siromaštvom, odnosno bogatstvom, jer eto, kako se nosimo, normalno, različito i tako dalje. I to što pitanje te borbe, što čovjek ulaže neki trud, a ne dobije opet taj reciprocitet o kojem smo pričali i kod zlu. Jer kad kažu, kaže, vreme je novac, pa to je laž. Koliko sam nekad uložio vremena i nisam dobio nikakav novac. Znači, to je automatski, to ne stoji. I tako te neke stvari, kao da prosto, ne znam, to nešto, čisto su mi neke dileme na koje nemam ni sam odgovori, gdje se često ja zapetljam, ali živjeti, ali mislim da isto u tim nekim ekstremnim situacijama tek tada čovjek može da vidi koliko je stvari besmisleno sa time toliko i opterećivati, jer najveća glupost je ako čovjek krene u tu trku za materijalnim dobrima. Tu prosto ne možete biti pobednik. To je, uvek postoji veći, bolji i tako dalje. Eto, toliko, eto, čisto kao jedna, da kažem, moj neki doprinos ovoj temi. Ako mogu, da. Da kažem ovako, da ono što je rekao Željko je najbitnije, a to je da društvo treba biti organizovano na takav način
da zaštiti one koji su slabi. I to je Božji koncept i Božja ideja i slaba društva su ona koji se ne brinu za slabo. Eto, to je otprilike što smo diskutovali sa ljudima na časovima etike. Da napomenem još i nešto. Ako odete u staru jevrejsku tradiciju, dakle... Oprosti, Daniel, onda, oprosti, onda to znači da slaba društva ne veruju u Boga, mislim. To je otprilike... onda, ali opet je i to u kontradiktornosti. Ipak, ne stoji ni to. Ne stoji ni to. Ali dobro, sad da ne ulazimo u... Znaš šta, kad je čovek na zdravim temeljima, uvijek će biti on korisni element društva. Ja znam da to isto ne može da stoji. Ja znam iz principa zato što sam bio u Francuskoj i radio sam za jednu organizaciju humanitarnu koja se zove ADRA. I mi smo obilazili ljude sa problemima koji su u teškim situacijama. I ja njima donesem i namučim se i siđem jedan stari frižider sa tri sprata sam na rukama sa ljudima koji su bili pored mene i dođem i pokažem jednoj familiji koja je došla kao izbeglica, da ne kažem iz Afrike, Severne Afrike, i oni gledaju taj frižider i oni kažu, ma ne sviđa nam se, nije dobro. Pa dobro, ja sada kažem, evo pogledajte, funkcioniše, sve smo proverili. I jako je onako kad posmatrate gotovo da ne možete kažete da je polovan. A oni hoće da ima one tamo tri zvezdice, znate kako je, da, i nemaju veliki zamrzivač i tome slično, i na kraju su rekli neće. Ok, ja kažem, nije problem, naći ćemo mi nekoga kome taj frižider koji je bio jako dobar po našim kriterijima, naći će taj frižider nekoga koji će da voli takav frižider. E sada, kako je došlo do toga, evo ja da kažem, ja ne govorim da bih kritikovao. Ja znam osobe koje su imale toliko dece u Francusku i više od 10 dece. I zahvaljujući pomoći koje država daje po svakom detetu, je ta familija koja je imala, evo da kažem ovako, 16 dece, je više zarađivala nego dva inženjera u Francusku. Samo od države, pomoći države koje je dobila. U tom slučaju ja mogu da kažem da postoji neka falinka u sistemu, da nije sve to dobro izračunato i nemoguće je da mi, kako da kažemo, odemo toliko daleko u odbrani oni koji su na najnižem nivou, da oni dođu do toga da jednostavno žive na jednoj super velikoj nozi. Onda to nešto nije u redu. Ja kada sam bio, recimo, odgovoran za jednu radiostanicu i tražio sam, pošto mi je država dala 5 radnih mesta besplatno, o trošku države, i rekli su, pod uslovom da svi budu na nezaposlenost. Ja sam 36 osoba morao da ispitam pre nego što nađem nekog ko je zainteresovan za posao. 36 je bio prvi koji je zainteresovan. Oni samo dođu i kažu, molim te, potpišite mi ovde da sam tražen. Ali ja neću da radim, meni više odgovara da budem nezaposlen. I sada, onda razumete da nešto ne štima. Ali ja hoću da kažem još uvek, ne samo intelektualno i duhovno ili tako dalje, na duge staze, slaba je zemlja koja se ne brine za slabo. To je živa istina. To je otprilike rekao i Jacques Chirac. Nisam nešto specijalno oduševljen s njim, on je to isto rekao. On kaže, slaba je zemlja kada ima puno zakona. Dakle, onda razumete da jednostavno inflacija zakona, onda samo dodeš, to dakle znači da na kraju ljudi ne poštuju zakon i onda moraš da umnožavaš zakon. A jaka je zemlja kada ima malo zakona, a velika većina i drži te zakone.
To je otprilike ista stvar. Jaka je zemlja koja se brine za one koji su najslabi. Jer može svakome da se desi da bude slab. Može da se desi. Ali ne znači da taj koji je slab će iskoristiti sistem i onda živeti život bez ikakvog truda i, kako da kažem, upropastiti sam sistem. Da samo još napomenem nešto. Da stara jevrejska tradicija kaže da član Sinedriona, to jest njihovog parlamenta od 70 starešina, član mora da bude oženjen i da ima decu, da bi razumeo život. I mora da bude bogat da ga ne bi potkupio. Dakle, to je sistem, što bismo mi rekli. Jer ako si ti siromaš i dođe neki lobira, ne znam ja, farmaciju ili bilo šta drugo i ti vidiš jednostavno da živiš u jednom malom stanu zabačenom na ne znam ja kome, na kome mestu gde je sve jako loše i tek od jedare ti dobiješ novac, ti ćeš vrlo jednostavnije da padneš na jedno takvo iskušenje, nego onaj koji ima dovoljno i nije mu potrebno ništa da bi mogao razumno da odlučuje šta je ispravno i šta je nije ispravno. Dakle, ja sad hoću da kažem, ne stajem na stranu bogatih, ali hoću da kažem da je jako bitno da osobe koje donose odluke za čitavo društvo budu uravnotežene, da imaju kvalitetne vrednosti, da imaju respekta i poštovanja i za slabe i za jake. A to nije jednostavno. Ja smatram da takvi ljudi su i bogobojazni, a ovi drugi, jako sam ih malo video. Ali Daniel, poenta je u tome kako doći do selekcije takvih ljudi. Znači, poenta je u tome što na vlast uglavnom, da kažem, dolaze ljudi koji jednostavno se obogatili kroz vlast. I onda su to nagomilali toliko, niti su oni bojažljivi, niti su oni u nekom sistemu vrednost. I zato ta neka stabilna društva koja, zato kažem da je to čisto sociološki jedan problem i ono što kažem, najveće dostignuće jedne generacije, kakvu je zajednicu napravila u datom vremenskom periodu. Tako je. Da, ja bih dodala tu psihološku priču. Jer da bi čovjek bio zdrav, on ima dva kriterijuma. Jedno je da voli, a drugo je da radi. Imati pravo na rad, to nije samo pitanje bogatstva, nego pitanje psihičkog zdravlja. I ovo što si Daniela kazao, ja znam neke ljude koji su čitav život proveli na socijalnoj pomoći. Ali to uopšte nije bilo dobro ni za njih, a pratim sada ni za njihovu decu. Jer nemaju taj blagoslov rada. Bolje je volontirati džabe nego sedeti kod kuće da ti stiže pomoć. Mislim, to je katastrofa. Bogata država stvara invalide. Umesto da stvara zdrave ljude koji su radosni i radi nešto. To je, znači, imamo mi sociološku, psihološku i teološku temu. Izvali, Daniel. Tako je. Ja samo da spomenem, sećam se jednom, ja sam došao u jednu porodicu u kojoj je bilo jako puno dece. Kad uđete u stan, sve je bilo pokriveno krevetima. Nemate gde da stavite nogu, jer su oni bili u stanu, ajde da kažemo trosoban stan, a njih je bilo 20. I ti imaš samo krevet. Ja dođem tamo i pitam ih gde možemo da razgovaramo. I svi se popnu na krevet. Razumete? Svi smo, i ja tako moram isto, ne da sednem na krevet, nego da budem baš na samom krevetu. Ja sada pitam jednog dečka, a taj dečko imao 21 godinu. Ja da njega pitam, šta si do sada radio u životu? On kaže, ništa. I onda ga pitam, a dobro, a šta bi volao da radiš? Ništa. Čekaj, jesi studirao nešto? Mene to ne interesuje. Jer hoćeš nešto da uradimo, da ti platimo, da studiraš. Ili neki kurs ako nećeš da ideš na univerzitet. Ne. I onda, jer hoćeš da ti nađemo posao.
I onda ja tako postavljam sva ona logična pitanja koje bi bilo ko postavio na moje mesto. I u jednom određenom trenutku taj mladić kaže me, gospodine, a zašto ste vi na mene navalili? Baš na mene. Evo pogledajte, moj otac ne radi, majka ne radi, stric ne radi, tetka ne radi, sva deca, sva moja braća, niko ne radi. Pa zašto ste se baš na mene okomili, meni je dobro ovako. I onda vi ne znate kako da se postavite. Dakle, problem je, kao što je i Zorica lepo rekla, kad je čovek u ravnoteži, onda će on uvek doprineti društvu. Uvek biti blagoslov za društvo, a ne teret za društvo. Jer i društvo će da pati zbog toga. Evo zato da pročitam samo, pošto će skoro biti kraj emisije, priče Solomunove 30. glava, jako bitan stih. Kaže ovako, za dvoje molim te. Dakle, kad se molimo, molimo se Bogu. On kaže Bogu, Bože, za dvoje molim te. Nemoj me se oglušiti dok sam živ. Taštinu i reč lažnu udalji od mene. Siromaštva, ni bogatstva, ne daj mi, hrani me hlebom po obroku mom. Da ne bih najevši se, odrekao se tebe i rekao, ko je Bog? Ili osiromašivši, da ne bih krao i uzalud uzimao ime Boga svojeg. Dakle, ipak postoji tu izvesna mudrost kada nam se kaže ovde. Dakle, ne daj mi ni siromaštva, ni bogatstva, ničeg previše, da bih ja mogao da živim uravnotežen život. I on kaže, najede se čovek sve, ok, ma kakav Bog, ja sam ovo zaradio, ja imam veze i tome slično. Ne, i dakle, niti da budem u velikom bogatstvu, niti da budem siromašan, jer ne znam kako ću se ponašati u takvim okolnostima, pošto kada čovjek dođe u trenutak slabosti, on je, kako da kažem, povredljiv sa svih strana. Ja ne znam više ni kako da kažem. On je hurt, on je u teškoj situaciji. I nije jednostavno izaći iz te situacije. Zato društvo mora pomoći tim ljudima. Ali potrebna je i osnovna odgovornost svih da bismo svi doprineli zdravom društvu. Dakle, ne vidim da je siromaštvo nešto superiornije. Ono što je najsuperiornije, kad smo blizu Bogu, e onda smo uravnoteženi. Da, biti bogat uz Boga. Tako. E pa lepo, hvala na ovom lepom razgovoru večeras. Obogatili smo se.